Tik, tak, tik. Si gledao sljedeći ligu šampiona? Ne, ne gledao. Bilo. Ovo je dobro igrao. Uh-huh. Nešto ste mi se unervozili, a? Ja? A? Što bi se ja unervozio? Pa ne znam. Sasvim sam smiren. Uopšte se nisam unervozio. Ne? Ja sam potpuno siguran u svoje opklade. Ti si taj koji bi trebalo da se unervozi. Tebi treba noge da drhću, jer ćeš upravo da izgubiš 50 evra. Čak i on, čeka Đorđe, ima neki nivo, čak i naš Dragan Torbica i ove. Morate shvatiti, ja ga već poznajem i gledam i promatram, šta god mi mislili o njemu. I vi, i ja. I šta god ja mislio i osjećao o siromaštvu, jer znam, siromaštvo je u glavi, upravo je moj otac i moj brat. Ima neke granice i verujte mi, znam ga, posmatram ga 10 godina. A ja radim s njim 30 godina. Ali ti ga ne posmatrate. Pa ja ga znam bolje nego Smiljka. Dragan Torbica je kao ševraka. Na tim frekvencijama radi taj njegov mozak sirotinski. On kad vidi da nešto zasija, on odmah ide u tom smeru da to uzme. A kada zasija lampica recimo na drugoj strani, on se odmah okreće i kreće na tu stranu. Mislim, dosta mu to ide jednostavno. Tako se to kod njega dešava. Vidjet ćeš da sam u pravu. Pa nemoš ti, ne bi da se najpoprav kalem što daje najbolje plodove. Sad se ne kalemi. Gdje su ljudi, a? Pa jebote, šta rade ljudi, a? Šta ljudi rade? Da ostave ovako očuvan Panasonic telefon pored kontejnera, meni nije jasno. Njeg našao i ovu lopticu tome da gledam Đokovića, da imam, razumijem se, da nabijam. Nek si ti njega pokupio. Ovakvi se više ne prave. Najdje više. VV među telefonima, druže moje. VV. Ovo, mislim, VV. Ovo ti pišem, gledao sam. Fabrike in Nippon. A ja kažem VL, francuska auta nisu neka, razumiješ ti? Ovo ti je, šta da ti kažem, ovo ti je pravio Japanac za francusko tržište koje je tad bilo najstrožije za telefone. Da. Sve ručno provjeravano. Svaki lem, nema ovdje hladnog lema, razumiješ ti? To je sve provjerao. Ovakav telefon, ja znam, tetak je imao dva komade. Košto je 457 maraka 90. 91. Mislim da je 90. 1990. godine. To ste, ali nemojte, šta sad likuje on? Šta likuje? 1990. godine, sad koja je godina, Dragane? Pa šta, ne razumem, pored, imate mobilni. Imate sve, kakav fiksni, šta će sad, gde ćete vi sa fiksne? Gde ćete da ga utaknete, ste rekli da ste kući, ovdje nema gde, a kući ste rekli, lepo da sam otkazao sam, Boškić, otkazao sam onu pretplatu, neću im davati 500 dinara mesečno, je li tako bilo? Boškić, ajde. Složit ćemo se da se ne slažemo. A vidio sam šta ti gledaš, razumiješ ti, ajde, molim te. Šta pričaš? Televizor. Čitaš ti novine, viš šta se dešava? Rusija, Ukrajina, Bliski istok, čuda. Afrika samo što nije krenula. Kako je to vezi? Pa pitanje dana, ja ti kažem, kad će nekom pricutiti da ne izbije treći svjetski rat? A onda će se ugasiti internet. Da, da. A onda će se ugasiti satelitska veza mobilnih telefona. I šta ti onda ostaje? Šta će ti onda ostati, druže moj? A? Fabrik et Nippon. Panasonic. A vi, more frere, što kažu oni, žica, druže moj, žici, ne moš ništa kroz zid što ide. Pa vi, ti čekaj, druže, vibere, drugi ćeš kad bude. Razumiješ ti ćeš čekati da stigne poruka koja nikad doći neće, da. Jer će Rusi prvo gađati satelita u svemir. Da. Ja ću sa svojim prijateljima. Da. Dolazi će on kod tebe da zove hotline. Mi smo vesele, devojke. Evo, ljudi moji, kako te sitnice te obradujem. Majke mi, jedno, mislim, tačno, ovo mi je najljepše kad mi ovako misliš neka je glupost, a ovako ti lijepo počne da. Bravo. Aj, momci, ko je za kavu? E, mogu ja jednu ekspresnu sa 4 kocke šećera. Punu malu, sa 3 kapi mleka. Bit će šta bude. Ajde, vidimo se uskoro. Ajde, Draganče. Čisto da mi ne likujete, da završimo s tim vaših 50 eura. Čemu ja verujem da uzo? Od džubre, sa kante za smeće da uzo. Pa ne. Merci, ne. Beaucoup,
mon cheri. Da, bre, ajde, stanite s tim, plaćeno je. Znači, ja sam džentlmenski svoj deo odradio. Tako je, opklada je džentlmenski sporazum između dva džentlmena. I još jasne. Jedan savjet za tebe, nemoj da ulaziš u frku kad si slabi. Ne, znaš šta volem kod tebe? Volem taj kocoški potencijal da sve prokocka. Uh-huh. Ja vidim to tebi u očima. Ja poznajem kocoše, pa ja sam s babom odrast. Ti imaš zrno da sve proćerdaš. Ne, nemam nikako zrno. Nemoj ići na kocke, nemoj ići slučajno di se baca barbut. Nemoj, ti nisi za to. Dobro. Ti treba dobro da razmišliš pre svake opklade. Gledaj mene i uči se. Ja mogu i poklape, ja mogu da bacam dinar do zida ko će pre, ali znam kada treba da odustanu. A ti ne. Ja u klađenje idem samo ako je verovatnoća veća od 96,7%. Kad čekam remi, kad igram, ja čekam samo handu. Neću da su... Jel možemo da stanemo s ovim? Nemojte mi držati predavanja kao da ste vi ovo znali sve nešto unapred, kao da vi se razumete u ne znam šta. Znači, mogo je da parkira kola na drugoj strani firme, pa bi ušao kroz prozor. Koliko ili je mogo da parkira tamo dole, pa bi ušao na zadnja vrata. Nemojte da lupetate. Ovo vas je pogodilo. Znači, pogodilo. Slučajno je prošao tu i neko slučajno... 97,6. Nije 99,76. Ajde, pustite me. Možete me ostaviti na miru? Platio sam svoju opkladu i završili smo. Grešiš u svom razmišljanju. Ne treba da razmišljaš o tome. Treba da pustiš da te nosi stihija. Znači, torbica nosi sve što nije zavareno. Tačka. Postoje stvari koje njemu ne trebaju. Ma ne postoje. Pa postoje. Pa ne postoje. Pa postoje. Pa ajdu 100 evra da ne postoje. Ajdu 200 da postoje. Da postoje. Šta? Da postoje stvari koje mu ne treba. Ajde, 200. Evo, kupio sam klinicu. Rubikova kocka. Pogledajte količna je. Stavit će je na kantu, neće se videti. A i ako je vidi... Pazite, 200 evra, ja se ne zazam. I ako je vidi, ne znam šta je. Zašto bi uzimao nešto sa kante? Znači 200 evra. 200 evra ako smete. Ja da li smete? E pa, kocka je bačena. Gledaj seriju juče. Nisam. Šta ste se unervozili tako, ha? Ja se unervozio. Pa što bi se ja unervozio? Ja sam siguran u svoje opklade. Ti bi trebao da budeš taj kome drhću nogice, jer ćeš upravo da izgubiš 200 evra. A nemoš ti, nemoš na vrijeme, ne bi da se puška papovka. Evo je bili bož. Dobro, dobro jutro. Dobro jutro, momci. Dragane. Šamaji. Ništa, Đoko, Šamaji, kod tebe. Evo, ništa, super smo. Tako reći, ja mogu sa sebe da govorim. Ja sam nikad bolje. Nešto u džepu nosiš? Ja. Da bilo nešto kod kontejnera? Mo, nešto, Đović, je neka kockica tako bačena. Ali džubrete, onog, brate, pet onih kamiona da dolaze redovno, ne bi to pokoro šta se ljudi izbacuju. Bože, dragi bi sačuvao. To ti treba, ta kockica. To je rubinova kockica. Šta je to? Ne, ne, to je... To ti treba... Vrati se i uzmi i uđi ponovo na ova vrata ovako s njom. Pa da, Đoko, šta je to? Jedan kuća puna džubreta svakojakog. Još ovo da kupim, ne pada mi na pamet. Ne, ali trebalo bi možda da ipak da razmisliš. To se sastavi, to je lepo. Mislim, da otiđi sad, idi sad, ti, idi i uzmi je i vrati se ovako sa njom. Šta ti, Đoko, što je? E, aj pustite, što napadate vi čoveka? Ne može ovako, prošle nedelje si doneo mrtvu sovu, parče drveta, sada neće da uzmeš rubinovu kocku. Ma pusti čoveka na miru. Čekaj, svi pili kavu ujutro, sa? Nismo, mi nismo. Ej, ajmo, stop, nismo ni doručkovali. Dragane, ušao sam, ne, tako ni slučajno, u cash 97,6% je bilo na mojoj strani. Ej, ajde, molim vas, uzmite i nešto da jedemo. Evo, ja ću onu tortiljicu, samo nek zavije na brzinu i to je to. Đoko. Đoko. Buhtlo? Buhtlo. Dobar, Cibočki, svaka čast. Mislim, trenutno nemam para kod ma, sebe. Ma nije nikakav prkav. Ali, znaš... Biš ovo i statom? Gde smo stali ono, jel da? Ej, povratit ću. Da. Samo mi recite, molim vas, hoćete sad da mi date pare ili da pošaljem više krun da vas poseti večeras? Pa ću onda uzme dug. Zašto? Dug 200, nemojte mi sve. Na cvalu cvalova, na crknite obojica. Ja sam uvijek bio džentlmen i plaćao. Crkni i ti crkni. O, bože čoveka.
Ne, ne, Boške, svaka tebi čast. Ne, svaka vama odigrano. Maksimalno, ovo, maksimalno. Malom sum, zahvalj mu se, plant je odličan. Odličan. A dobro, vi ste odigrali ko šta, šta, gde, gde, šta, šta. Dobro, dobro, aj sad, da vidimo. Top, top, top. Da vidimo šta se radi na estradi. To je to, 50 evrića. Izvolite, hvala na svemu, hvala na uslugama, što kažu. 50 evrića, šta? Pa, da. A ti ćeš za 200. Pa dobro, ja sam igrao, mislim, ja, vi ste kao podizvođač, što kažu. Da. Jel' tako? Mislim. Pa jasno. Dosta je, ne možete reći malo 50 evrića što ste samo ušli i rekli, ej, desi. A ti voliš kao bojice, Boškić? Što odma nisko tako? Ja? Sad smo. Merci beaucoup. Što kažu Japanci.